govornika, znači ni... Baš tebe apsolutno zapravo. A je bolje? Jesu. Ono piješ. Ja sve sam nabavila. Nema nečeg prstika. Jaja. Je li ovo moguće? Ali hoće, neće, ono dobro zvuči. A to bi se na tu piću. Ja sam imao samo predosjećaj, ja mu kažem, rekao, da, blizu je tebe, nije toliko daleko, ja. Rekao, da odeš da probao, ja to probao, pa gledao, ja. Kada mene zove, kao ono stiže sutra, kopija. Ja pogledao, razgovor nije ni 60 sekundi bio, Jaro, hoš ti ta cijena nama, ili da ja imam posao? Parkirao da vidim, znao sam ja da ti niješ. Evo, nije ni minut ušao u kući, nama fata. Aha, ma bas, ha? Bas ubija, ha? Ode ima turbo. Ovako radi, ono je pojačalo unutra. To sam i onim dole, u subogu. Znači, daleko od gore vidi. Ovo je totalno drugčiji instrument. Pazi, to su tonovi, zna Emir o čemu ja pričam. To su volki tonovi, čovječe. To je zato ona boji. To je isto radila firma, on firma za sebe, ali to su radili ti majstori. Italijani, naravno. A to je firma koja je radila te upravo skandali, stara... Pa ti su izišli iz te firme i ošli u skandali i onda napravo Super 6. I Super 6. I po njoj radi. Po njoj radi. Kvalitura isto.
Klavijatura mi je najsličnija onom mom prezidentu. Ja. Znaš ti onoga, a on bude u Dortmundu onaj.